Pa, nažalost, mi smo ovdje samo jedan dan jer su nam tako obaveze dozvolile, ali bili su ovako vrlo, kako da kažem, ispunjen tih 24 sata i stvarno smo, naravno, pre svega, kao što i znamo uvek da je Palić jedna fenomenalna destinacija, a uspeli smo da vidimo samo još jedan film osim našeg, ali iskreno, baš smo uživali i baš je stvarno atmosfera predivna i film je imao dosta publike i bilo je dosta razgovora, što je to bilo nama jako zanimljivo, da eto, ulazimo u dijalog s publikom, to nam je nekako najvažnije, tako da stvarno smo uživali jedan dan. Pa dakle, naš film Putevi heroja nastao u okviru jednog velikog evropskog projekta, što je bila velika prednost, a i velika, da kažem, poteškoća, jer je podrazumevalo snimanje u 6 različitih zemalja, što je daje filmu jednu čar i kvalitet, ali naravno za nas je bilo na neki način malo kompleksnije organizovati sva ta snimanja i spojiti svih tih 12 ljudi i kasnije naravno u montaži spojiti ih u koherentnu priču. Tako da to je bio neki izazov, ali istovremeno kažem i prednost, tako da uvek kao i sve u životu može da bude i plus i minus.